Ovde smo nedavno, gospodine Petroviću, razgovarali i ovde je bila zaista, bit ću slobodan da kažem, gomila gvožđa, onih starih kotlova. Sada je potpuno drugačija slika. Očigledno da su pripreme završene kako bi se ovde instalirale, ako se ne varam, nove 4 automatske postajnice. Tako je. Kao što vidite, izvršena je demontaža i iznos kotlova, prateće opreme kotlova, kao i svih ostalih osnovnih delova kotlarnice, bivše kotlarnice ATP. Ostalo nam je još samo da se odradi fizičko očišćenje same prostorije i smeštaj novih toplotnih postajnica, koje ćemo, 4 nove postajnice koje će biti smeštene upravo na postoljima, kao što vidite ovde, na postoljima gde su nekada bili kotlovi. Koji posao sada predstoji u onom administrativnom delu da bi se krenulo sa ugradnjom postajnica? Već je tender odrađen za nabavku novih toplotnih postajnica. Posao je dobila firma Fenix BB iz Niša i ja očekujem za nekih nedelju do dve da izvršimo primopredaju postajnica. Ćemo ugraditi osim ove 4 još dve nove postajnice za korisnike grejanja u ulici Vukovarskoj. Međutim, one će biti smeštene u bivšim postajnicama koje se nalaze u podrumskim prostorijama zgrade. Da li je to taj najvažniji posao koji vas očekuje pred početak naredne grejne sezone? Pa ja ne bi odvajao šta je važno, šta nije. Uglavnom, važno nam je sve. Osim ovoga, podsećam opet da ćemo raditi i novi priključni sekundarni toplovod u ulici Stevana Sremca. To je onako malo veći posao. Sve to, napominjem da ćemo i ove 6 postajnice i rad na priključnom toplovodu raditi od negde 20. Očekujem negde 20. avgusta i sve bi to trebalo se završiti za 3-4 nedelje. To je, kažem, posao koji će biti, da kažem, investiciona nekakva naša ulaganja ovde, međutim, tekući remont koji radimo svake godine, obavljat će se kao i svake godine, uglavnom, znači, sve delove, podstanica, toplovode, pa i samu kotlarnicu Senjak, sve što treba zameniti. Između ostalog, hteo bih da napomenem da ćemo i 10 to ima veze sa automatikom, 10 regulacijnih ventila u ulicama Takovskoj i Ustaničkoj zameniti novim kombi ventilima. Bilo je tu pritužbi da lupaju, da su malo bučni, to je ipak neka starija automatika, nosimo novu. Normalno ispiranje izmenjivača toplote, odnosno servisiranje i sređivanje, to je ono najosnovnije što mora da se odradi da bi grejanje bilo kvalitetno, a to je, da kažem, ipak jedan veći posao. Međutim, siguran sam da ćemo ipak do 1. oktobra biti apsolutno spremni da završimo sve i da se počne sa grejanjem. S obzirom da je ovo vaša lična investicija, da li imate predračunsku vrednost ovih radova? Ja ne bih mogao da vam kažem tačno koliko je. Pa ovako, same podstanice, nabavka samih podstanice je nekih 8.000. 8.000 evra? 8 miliona dinara, ajde da kažem tako. Negde oko 8 miliona dinara. Ovo ostalo, pa oko 10 miliona dinara, očekujem da će da bude apsolutno sve ono što će to plana da izdvoji, ostalo ćemo sami da uradimo kao što smo odradili demontažu kotlarnice.